Recite mi, koliko je upisanih birača na ovom mestu? Upisano je 842. Pa sada je 16 sati, koliko je izašlo do sada? Pa izašlo je 410. Da li glasanje od jutros... Malo manje od pola. A da li glasanje od jutros protiče onako kako treba? Protiče bez problema. Tu i tamo mali problemčić, ali mi ih rešavamo jer zovemo opštinu, ima tamo komisija koja je dežura. Problemi kakvog tipa? Oni nam to rešavaju i nije to ništa oko izbora i oko listića, oko toga, nešto smo malo pitali, znači problema nikakvih nemamo, birači, glasači su uglavnom nas poštuju, lepo sarađujemo, sve po propisu, disciplinovani su, stvarno nemamo. I recite mi još samo ovo, da li je dolazio neko iz opštinske izborne komisije? Obišli su nas, kontrolisali su, pitali su kako se radi, šta se radi, mi smo rekli, sve je ovo, sve je ovo, sve je okej. Samo da vam to prosim. Veliko hvala. Sve su zadovoljni, i oni i mi.